devojke, vas tražim. Želim da vam kažem ne baš tako dobre vesti. Trener Webi, molim te, možeš li nam reći loše vesti ujutru, a ne uveče? Da, posle toga nećemo spavati. Ova vest ne može da čeka. Pacovi su odlučili da glasaju na selu. Glasanje za najlepši par? Maja i ja ćemo pobediti. Ne, ovo glasanje je ko će napustiti seosku kuću. Šta mislite? Šta? Kako to mislite? Da, pacovima se jednostavno ne sviđa ponašanje nekih ljudi. Dogovorili su se sa majkom i on je to odobrio. Zamislite. Ja razumem da je učitelj majk naš učitelj, a pacovi su mu pomoćnici, ali oni nemaju pravo da odlučuju ko će napustiti seosku kuću. Znate, ja sam bar odlučila protiv koga ću ja glasati. Protiv pacova. Predaleko su otišli. I ja ću da glasam protiv pacova. Ljudi, uznemirit ću vas, ali ne možemo da glasamo protiv pacova. Oni su administratori. Kola, šta ako većina momaka bude glasala protiv mene? Ne želim da napustim seosku kuću. A šta ako neko glasa za nas, zečice? Seoska kuća bez zečica nije seoska kuća. Majo, ne mogu da nas izbaci jer je seoska kuća naša, od zečica, razumeš? Da, roze kućica je naša, a i ova seoska kuća je naša. Srećno, zečice. Ne verujem da će nijedna devojka biti izbačena. Radi se o dečacima, zato što je smeće u plavoj kući. Aj, ti nećeš biti izbačen jer si iz roze kuće. Znate šta, društvo, mislim da će biti gomila gluposti sa glasanjem i glasovi će biti izmišljeni, ali dobro, idem tamo pa ćemo videti šta pacovi rade. Počnimo da glasamo. Prvi glasovi su naši. Zakat, Romeo... Smile. Momci, gubitice, s Bogom. Ćao, čao. Pizza, ice, Zalina. Tomas, brovasti. Zup, tvoj glas. Žabe, devojke, futbaleri. I naši glasovi. Dođevala, tako je tiho i strašno. Da, jako me zanima ko će napustiti seosku kuću. Ebi, učitelj majk. Uskoro ćemo znati vaši glasovi. Košarkaši. I posljednji glas. Košarkaši. Yes, najbolji dan u mom životu. Isto. Čekaj, to je besmisleno. Da li ste svi glasali za košarkaše?